Ajde, Maro, čujemo se, što beše? Znaš kako, pa mi, ja mislim da se nismo obratili godinama već. I sad su mi svi tu i sad je ideja bila da, da nas ljudi vide. E pa, i treba. Mi nismo svjesni kako prolazimo na turniri. Mnogo toplo ladno. Tako možda da nas vidu najbolje izdanje. Kako je bila ova godina? Kako je? Dobro? Nikola, Nikola. Sad imamo prvi put. Imamo seniorski repetitivci, juniorski, manji seniori, pionirski. Halo. Evo je. Poklončić od nas. Hvala, hvala. Koji je broj? Ja rekao si sprašao. Neša puta XL. Manje broj. Ovo sam Nešu. Ajde, ma. Evo, kako ste? Evo, stanje. To su vam uvijek ideja da se vidimo, jer oni nisu u Pirot. Nismo davali dve godine konferencije, nismo imali. Bili smo u Parasi države, pretošme i ove. Ako se idemo, on je na fona, ti ima redeveše. Kako ide faks? Faks ide dobro, malo smo to stagnirali. Dobili ste snigo. Imam još 20. A ti mar da mi je isto sam vam sam gledao pa je još... Stvarno, i ti si još... Pa... Ne, ne, ne. A ti si u ekonomskoj? U ekonomskoj, da. Koje godine? Četvrta završena sad. Tako da je sam fokus sad na tom. Pa tu je već nekarat olimpijski sport. Mislim da će se bodovati za olimpijske igre, tako da se to svakako bude bitno.